Pozdrav Saša i Miroljube. Jedno pitanje za gospodina. Kako se nositi sa kamenjarkama koje su svuda oko nas, koje moram svaki dan da gledam, stupam u kontakt s njima? Još uvek nemam ništa svoje na selu, tako da moram da provodim vreme u gradu. Pošto mi muka više od gledanja tih devojaka i žena, koje sve što znaju jeste da promovišu nemoral, a to drugi ljude priroči. Šta uraditi? Pa ignorišeš, vas, prijatelju. Ako moraš s njima da se susrećeš ili radiš neki posao u firmi ili tako dalje, jednostavno ih ignorišeš, one će da budu malo navalente kad vide da si, reće da si namćor, ima da te ignorišu i to je to. Još ako znaš da promovišeš pametne stvari, onda će tek da te ignorišu, ako se malo s njima zezoš, ovde te provociraju, ti kažeš, da, vrat. Znaš, ono nešto te naloči, kažeš, vidi, bolje da, znaš, neću da zagladim na zaraznom odelenju kliničkog centra, razumeš? Indirektno je kažeš da nećeš da imaš posla sa kontejnerom polnih bolesti, na fin način je otkačiš i to je to.